se zahvalim prvo svim članovima Socijalno-ekonomskog saveta na ukazanom poverenju da u narednih godinu dana ja kao predstavnik reprezentativnog sindikata u Pirotu predsedavam Socijalno-ekonomskim savetom. Kao što znate, lepo je rekao gradonačelnik, savet je formiran da se u jednom tripartitnom socijalnom dijalogu rešavaju sva ova materijalno-socijalna pitanja zaposlenih u gradu. Ja to pričam kao sindikalista, ali ono što je bitno, mi imamo mnogo zaostavština iz prošlosti, iz vremena tranzicije, ima dosta radnika koji su žrtve tranzicije i koji imaju svoje probleme. I posle obilaska raznih institucija u gradu, pogotovo u fondu PIO, oni dolaze u sindikat, jer najviše imaju poverenja u nas. Da kažem da su naše mogućnosti, naše delovanje ograničeno raznim tim zakonskim preprekama, ali mi ćemo se truditi da kroz Socijalno-ekonomski savet ta pitanja prosleđujemo u Beograd, mi kao sindikat u centralu našu, savet sindikata, da oni deluju prema vladi, da deluju prema resornim ministarstvima. A tu je i lokalna samouprava koja možda ima veću snagu od nas, koja će tu pomagati. Nadam se da će predstavnici poslodavaca u savetu imati razumevanja za ove radničke vapaje. To je ono što sindikat može da uradi i ja kao novi predsednik saveta. Možda ja imam malo više vremena od gradonačelnika i možda se ova situacija sa koronom smiri, da se vrati u normalne tokove i mi ćemo, da kažem, sastajati se češće i sva pitanja će biti razmatrana, ništa neće biti gurano pod tepih. To je moja ta deviza koju sam primjenjivao i dok sam bio predsednik sindikata u Tigatarstvu.